Da bih ilustrovao i dodatno kako je ovo apsolutno tačno i kako su se menjali stavovi Vladimira Đukanovića, pa čak i o njegovim klijentima, u interesu samo njegovog biznisa i u interesu onoj priče koju je hteo da plasira da bi podržao svoje projekte, biznis projekte pre svega, pokazat ću vam i kako se odnosio prema nekim od svojih klijenata, šta je o njima govorio u trenucima kada im nije bio advokat i kako se priča za samo nekoliko meseci promenila i kako je od tih ljudi koje je nazivao bezmalo najgorim kriminalcima, odjednom su ti ljudi postali fini, dobri i on je postao njihov zaštitnik koji kaže kako su i nevino optuženi, te ni tužioci ni sudovi koji su potvrđivali te optužnice u stvari ne znaju ništa. U stvari suština je da ako Vladimir Đukanović misli da ste vi krivi, vi ste krivi, a ako on misli da niste krivi, onda niste krivi. Treba samo još da se to formalizuje i da njegov potpis bude onaj koji će vas oslobađati ili slati u zatvor. Odnosno, ako vam treba advokat, ako ne uzmete Vladimira Đukanovića, vaša sudbina je neizvesna, ali ako uzmete njega, onda je vaša sudbina potpuno izvesna, vi ste slobodni, bezbedni, možete da dobijate presude kako vam odgovara. To je ono što on želi da vi verujete, iako to nema veze ni sa istinom, niti je to volja naše države. A kako komentarišete to što slučaj Dijane Hrkalović je ponovo, ajde da kažemo, u javnost izneo i slučaj Ognjanović i to zbog čega? Evo, mediji pojedini prenose, Ognjanović stradao zbog seksi fotografija Hrkalovićke. Koje opet imamo sada na brojnim naslovnim stranama. Da. A ne znam što vam kažem, neka istraga to utvrđuje. Ja stvarno se trudim uvijek da poštujem prezumpciju nevinosti i strogo se toga držim. Znači, znate, neke kolege vidim što vole da komentarišu ove druge predmete, oni se ponašaju u nekim medijima kao tužioci, a ne kao advokati. Ja strahovito poštujem prezumpciju nevinosti i svako je nevin dok se pravosnažnom sudskom presudom ne osudi. Ali, šta bi vam rekao prvo te fotografije? Evo, možemo da vidimo i naslovnu stranu Objektiva. Zamolit ću kolege da nam je puste. Dijana, krajnje neprimereno ponašanje jedne državne sekretarke koja je, ajde sada da budemo također pošteni da pokrenemo. Dobro, ali, i to pitanje na tu poziciju došla da nije imala ni punih 30 godina. Kako je sve to moguće da se dogodilo? Da neko tako ja sam, mlad dođe ja, na tu poziciju? Ja sam odavno pristalica da te to kadrovanje u državnim strukturama, posebno u bezbednosnim strukturama, to mora da bude jako, jako strogo, da baš ne dolaze svakakvi. Sad, da li ona bila neki... Kako je žena koju povezuju sa mafijom, sa navijačom, uopšte mogla tu da dođe? Ko je nju tu postavio? Pa sad, da li ona to kada je uopšte došla tu bila povezana s njima, ne znam, ili kasnije stekla? Kako niko nije proverio kasnije da se povezala? E pa te provere su nešto što zaista mora da bude mnogo ozbiljnije nego što je to danas. A sad dalje ona bila neki egzibicionista, kome ona to slala. Prvo, meni je uvijek bilo zanimljivo, a šta će njima Skype telefoni? Znači, šta će ministru unutrašnjih poslova, državnoj sekretarki, šta će njima Skype telefoni? Jesu li oni svi koristili Skype telefoni? Ja koliko čitam i čujem ovo i Skype telefone, znači, su fotografije. Šta će to njima? Zašto oni to koriste? Šta vi to krijete? Ja ne znam da je to... Prvo, u nekim državama je čak Skype telefon krivično delo ko posjeduje. Zašto je to nekom bilo potrebno? Pravo da vam kažem, nemam pojma. Nekoliko puta ste vrlo otvoreno komentarisali rad Nebojše Stefanovića u negativnom kontekstu. Stojite li iza svega onoga što ste rekli? To je ipak vaš stranački kolega. Pa ja da vam nešto kažem, ja njega direktno, mislim, on se sam pronašao, koliko vidim, ali... Pa dobro, on je odgovorio nekoliko puta na vaša pisanja. Ma ne, on je odgovorio tada to jednom, ali pritom da ga nisam spomenuo. Ali generalno, vi sad kad sve ovo čitate, pa evo sad kad državna sekretarka ti je uhapšena, prisluškivan predsjednik Republike, dokazuju se apsolutno sve moguće veze najviših zvaničnika MUP-a sa mafijom koja je tu bila. Pa čekaj, šta si ti tamo radio? Pritom, on nije bio samo ministar unutrašnjih poslova. On je bio i ovaj šef biroa za kontrolu službe bezbednosti, što je i dalje. Upravo to je. Izvinite, kako je moguće da ti nisi znao za prisluškivanje predsjednika države? Pa ako, ajde sve da uzme, da nisi ništa od ovoga učestvovao, ti si onda najmanje ruku nesposoban. Jer je potpuno neverovatno da ovakve stvari nisi znao. A onda je tu neka vrsta i odgovornosti i moralne. Pa čekaj bre, šta radiš ti to čoveče? Ti si svesna šta se dešava u tvojom ministarstvu, šta ti ljudi radi? Mi smo imali apsolutno, pa to je sad potvrda i gospodina Radovanovića, mi smo imali paralelnu državnu strukturu koja je ovde harala i radila šta je htela. I to je bilo u MUP-u. U tom MUP-u kom si ti rukovodio. Izvini, molim te...
Tu postoji neka odgovornost. Ova afera, sve ovo što se dešava, zapravo sada prelazivala i okvire afera, su vrlo ozbiljne stvari. Mora da dobije svoj epilog. Pa ja se nadam da će imati epilog, ali ja moram da kažem, moje neko stanovište i kad sve sad, kad vidite, kad motate unazad, još mjesec, dva da je ovo potrajalo, da nisu prvo ovi Belivuk i ovi pokapšeni, nisam siguran da to ne bi se prilično tragično završilo po nekoga, pre svega mislim po brata predsjednika Republike, to je moj lični stav. Kažete da bi Veljko Belivuk ubio Andreja Vučića? Pa ili bi, kao što je u Jovanjici pokušano da mu se nametne optužba da je trgovac narkoticima, jer ja uvijek postavim pitanje šta da je Koluvija recimo pristao na tu nečasnu ponudu. Iste sekunde tužilac bi ušao u prostoriju i rekao u redu, prihvatamo tvoju nagodbu, izdajem nalog za hapšenje Andreja Vučića. Nastao bi potpuni haos u zemlji. A s druge strane bi, ako već ovo nije uspjelo, siguran sam da bi išli na fizičku likvidaciju, tu nemam nikakvu dilemu. I sa ciljem da šta? Sa ciljem, da preuzmu vlast u zemlji. Znate kako to onda ide? Prvo onda imate jednog Aleksandra Vučića potpuno ko biljku, znači ubio vam brata ili vam naude na takav način bratu, čovjek tu vegetira onda ko biljka, a vi na sentimentalnost naroda onda onako volšebno preuzimate čitavu državu i kao evo vidite, predsjednik je najbolji jer su mu ubili brata, ali mi ćemo sad tu da pomognemo, onda ga tapšete po ramenima i kao mi. I onda uzimate mic po mic svaku funkciju. I suštinski bi vi držali vlast. On bi tu vegetirao. A ko je to želao, gospodine Đurđeviću? Pomenuli ste malo prije strane službe, pominjate vrh policije. Evo ta paralelna struktura. Volim da budete što konkretniji. Pa evo, malo pa nekog uhapse. Pa zamislite ovu situaciju. Malo ko ovdje to analizira i priča. Zamislite recimo da se stvarno to dogodilo u februaru mjesecu i da je izvršen recimo atentat na Aleksandra Vučića. Dva mjeseca pred izbori. Možda zamislite na što bi ličilo ova zemlja. Kakav bi to haos bio u ovoj zemlji i da li bi uopšte ti izbori, kako bi se održali, u kojoj atmosferi, i da li bi uopšte mogli da se održe, i, a da ne govorim ko bi preuzimao vlast. I tako, mislim... Ko bi preuzimao vlast? Pa, to je sad vrlo ovako diskutabilno pitanje. Ubeđen sam da bi pojedine strukture iz redova i sadašnje vlasti, sa, naravno, jednim dijelom opozicije, tajkunskim i moćnim, sigurno došli u poziciju da... Govorite samo tako u terminima, jedan deo sadašnje vlasti. Niste spremni da govorite o imenima? Pa da, neke nadležni to kažu. Ali, znate, i sami ste svjesni šta se ovdje dešavalo prošle godine, koji su ljudi hapšeni i šta smo imali unutar jednog sistema državnog, šta smo mogli sve da saznamo šta je taj državni sistem. Govorim konkretno o Ministarstvu unutrašnjih poslova, policiji, s kim su sve radili, šta su radili. Znate, mi ovdje imamo jednu, eto i to je jučer promaklo onako prilično neopaženo. Mi imamo jednu neverovatnu vest. Navodno, ja sam nisam gledao, ograđujem se, nisam stvarno video optužnicu protiv Dijane Hrkalović. Jednostavno nisam u tom predmetu ni kao advokat, niti imam pravo da tako nešto komentarišam. Sam pročito navod u novinama, mislim da su Večernje novosti jučer to objavile, da sad, pazite, piše u optužnici da je ona kao državna sekretarka Ministarstva unutrašnjih poslova radila sve i zapravo trudila se da obezbedi da ovaj Darko Elez ima neometanu stanogradnju u Beogradu i deli već zidu zgrade. I ljudi, vi ste svjesni, vi ste državni sekretar u MUP-u. Pa da li je to normalno? Da državni sekretar u Ministarstvu unutrašnjih poslova obezbeđuje jednom tipu koji je onako iz podzemlja, onako na najgori izdanak tog podzemlja, da vi sad njemu obezbeđujete da ovdje zide zgrade. Prvo je sad da se zapitamo ako je to tačno. Znači ja stvarno se ograđujem, nisam vidio, ali sam pročitao u novinama da je navodno to pišu optužnici. A sad samo se zapitajte, a koje to onda firme on vodi ovdje? I koje to zgrade on zida? I za koga zida te zgrade? I ko su ti ljudi koji peru taj novac i ubacuju taj kapital? O čemu se vre ovdje radi ljudima? A da ne govorim o tome da policija u tom momentu, a pošto su to, nisam optužen, ono, optužen je načelnik policijske uprave za Novi Sad, optužen je i ovaj što je bio direktor SSIM-a, Milenković, on je čak iz njegove te sveščice su valjda to uzeli, on je to obeležio. Možda mislite da je policija bila angažovana apsolutno da bude logistika mafije ovdje. Šta vi da pomislite? E sad,
jasno vam je kao dan da su oni imali ne logistiku, nego su imali IHH-i, ovde paralelni sistem. Sami pominjate baš u vezi sa ovom temom Dijanu Hrkalović. Onda se samim tim i nameće pitanje kakve i sa ovim konkretnim slučajem i mogućnostima u atentatu i vezi sa kaoskim planom može da ima para formacija koja je bila... Pa upravo ću vam to reći. Između ostalog, jedan od razloga zašto je ona, koliko smo imali prilike da pročitamo, optužena, je i to da je ona uklonila tragove vezane za ubistvo onoga momka na tramvajskim šinama. Zapravo, obezbedila je alibi, kako čujemo, ono Miljkoviću i Belivuku. I to je više nego očigledno kome je ona ovde davala i šta je radila što se tiče logistike. Znači, ja to govorim o onome što pišu mediji na osnovu navoda iz optužnice. Pomaže Bog, dragi prijatelji. Moj vaš gost je čovek koga pravo vam kažem ne znam kako da predstavim. Imao je izuzetno važnu funkciju u policiji. Znate, doći do pozicije zamenika načelnika SBPOK-a nije mala stvar. Međutim, šta je o njemu sve napisano, pa čak je završio u pritvoru i protiv njega ima neka 3-4 krivična postupka. Ja moram da vam kažem da nije mi jasno da li govorimo o Al Capone u policiji ili zaista čestitom policajcu, nikada nije dao nikakav intervju. Kažem, svašta je o njemu pisano i prvi put je odlučio u životu da da negde intervju, da proba, eto, da kaže nešto o sebi u ovakvoj jednoj emisiji, što je meni ovako posebno drago. Moj vaš gost, ekskluzivno, gospodin Goran Papić. Poštovanje, dobrodošli. Poštovanje, Đuka, pomaže Bog vama i svim vašim gledalcima. Bog pomogao. Pa hajde da krenemo od toga, stvarno, jel ste vi Al Capone u policiji, ili ste čestiti policajac? Kako ste vi, ko ste zapravo vi? Ko je Goran Papić? Evo da ja sam zamenik, bivši zamenik načelnika službe za borbu protiv organizovanog kriminala. Moram vas pitam, famozna Dijana Hrkalović, jeste li vi bili njen čovjek? Ne, apsolutno. I to se priča da ste vi zapravo njen čovjek. Šta vam ona kaže, vi ste to radili, da ste vi zapravo, da je ona zapravo SBPOK kontrolisala preko vas? Apsolutno, to neistina. Ja sa Dijanom Hrkalović čak nisam bio ni mnogo blizak. Ja sam recimo jedan od retkih ljudi koji kada je odlazio iz MUP-a nije bio pozvan da se s njom ni pozdravi. Otkud se ta onda priča da ste tako u veoma dobrim odnosima? Pa, verovatno, ljudi koji su zaista i bili u dobrim odnosima sa njom su skretili pažnju sa sebe pa su servirali takve priče. Ste imali vi neke nesuglasice s njom? Ste imali neke razmirice? Ili kako su uopšte odvijela saradnja sa njom? Mi smo se u 2014. da kažemo, kada smo svi tu počinjeli da radimo, malo više viđali. U jednom trenutku smo se razvojili poslovno, nismo imali dodirnih tačaka, ja se možda nisam slagao sa nekim njenim načinima rada, ona sa mojim, jednostavno smo se razvojili i to je to. Nismo čekaj, kako to tako funkcionisalo? Mnogi kažu da je ona bila bog i batina tog ministarstva unutrašnjih poslova, a da vi sad na tako visokoj poziciji tek tako se razdvojite od nje. Pa to je tačno, ali ja sam od moje pozicije do nje imao još bar 3-4 pretpostavljene u nizu. Mm-hmm. Tako da svakako nisam morao da budem... A stvarno ona bila tako moćna u Ministarstvu unutrašnjih poslova? Pa kažu da jeste. Pa ali, vama je to logično, mislim. Kako je to moguće da osoba koja isto baš mnogo veze sa MUP-om nema, dođe i da svim mogućim načelnicima komanduje, radi šta hoće, neki kažu nosi pištolj na sastancima i ne znam, je li to stvarno tako bilo? Pa ja nisam prisustvovao tim njenim sastancima, pa ne znam te detalje, ali pričalo se oni koji su dolazili da otprilike kada ona drži govor, svi načelnici gledaju u pod. Pa kako je to moguće? Kako su sebi dozvoljavali to? Pa to već ne znam. Je vas svako to malo nekada zainteresovalo, ko je ta osoba, zašto ona to tako radi? Pa znate kako, mi smo svi radili svoj posao, nije bilo moje da razmišljam o tome. Je smeo neko nje da odbije naređenje? Koliko znam, ne. Znači, ona je mogla da naredi šta god je otprilike poželjela i morala se to se sprovede? Pa, koliko je meni poznato, tako je bilo. Pa čekajte, je li to normalno? Nije moje da sudim o tome. Pa ja pitam se iskreno, mislim, znate šta znači hijerarhija i u vojsci, mislim... Tako je. Je li ona... Šta je bila njena suštinska pozicija u Ministarstvu unutrašnjih poslova? Pa, ja koliko znam, ja sam je upoznao kao zamenika šefa kabineta Nebojše Stefanovića, kasnije je ona...
mislim da je preuzela sekretarsko mesto UKP-a da bi kasnije bila državni sekretar. I kako je moguće da sa takve pozicije može tako da naređujete načelnicima u policiji? To je prosto neverovatno. Pa zaista ne znam, meni stvarno nije mogla da naređuje, nismo imali nekih dodirnih tačaka, a sad onima kojima je mogla da naređuje, to je verovatno pitanje za njih kako i zbog čega. Pa jeste, ali taj neki načelnik je mogao da njenu tu naredbu prenosi vama. Ta naredba možda je bila nešto potpuno suludo i sumanuto. To je moglo da bude, ali svakako meni kada moj načelnik prenese naredbu koliko je sa skladu sa zakonom naše, da to izvršim. Jeste mogli kažete nekad načelnik koji izvini, ali ovo nije u skladu sa zakonom, ja ovo neću da radim? Ne, nikada nisam dobio naredbu koja je van zakona, a svakako... Ali bilo pritisak za neke naredbe koje su ovako bile malo čudne da tako nešto sprovedete? Pa na mene nije, znate kako, ja sam... Mislim, posebno prema licima koji su iz kriminalnog milja da se ne diraju, nemoj njih, ostavi njih sa strane i to. Pa postale su razne priče po MUP-u. Postale su razne priče, ali eto, kao što se iza mene pričalo svašta, ja znam pravu istinu. Tako da ne mora znači da išta od toga bilo tačno, a da su postojele priče, postojele su. To nije sporno, to znamo svi, mislim. To i... Sad kad danas ovo sve čitate, da tamo neki ljudi u MUP-u su prisluškivali predsjednika države, da su, boga mi, radili svašta, pa čak i da fizički ugroze porodicu. Kako vi na to gledate? Mislim, to su vaše kolege, poznavali ste te ljudi. Ja sam neko koji je prvo veliki patriota i veliki poštavalac predsjednika Vučića. Meni je to sve, da vam budem iskren, potpuno nenormalno. Ja ne mogu da shvatim da bi se neko usudio na nešto tako. A posebno što mu se divim kako je to neko uopšte, ako je uradio, kako je to uspeo da uradi. Jer ja znam koji je put da bi se neko stavio na mere kako bi to moralo da ide zakonski. Dobro. Ja se vas pitam, vrlo ste emotivno, da kažem, reagovali razumljivo na te napise, sad ste to i potvrdili, ali ja moram da vas pitam, vi ste u to vreme bili u MUP-u. Da li ste vi i kakva saznanja uopšte imali, da li neko iz MUP-a neovlašćeno prisluškuje i prati predsjednika Vučića i njegovu politiku? Jel to neka, mislim, i bili ste državni sekretar, to je, da kažem, visoka funkcija, druga po značaju u samom ministarstvu, da li su na bilo koji način te informacije, bilo koji deo tih informacija došao do vas. Da li ste neka saznanja imali o tome? Da. I konačno želim da se istina čuje i želim da je ja izgovorim onako kakva jeste, sa svim detaljima, vrlo, vrlo precizno i verujte da ono što vam ja sada kažem vezano za to, da je to bilo tako i nikako drugačije. Trudit ću se da budem koncizna, ali da ništa ne zaboravim. Ovo mi je mnogo, mnogo teška tema. Ovo mi je prioritet danas da vam objasnim. I ovo mislim da je pitanje svih pitanja i najvažnija tema koju treba danas da razjasnimo. Dakle, Nebojša Stefanović je ostvarivao neovlašćeni uvid u sadržaj telefonske komunikacije predsjednika i članova njegove porodice. Dakle, da, vidim kako me gledate. Čitao je transkripte njegovih razgovora. Mimo predsjednikovog znanja, njemu iza leđa. Nije preduzeo kontraobaveštenu zaštitu predsjednika, ni jednu meru iz svoje nadležnosti, niti je obavestio BIA da BIA može da preduzme mere iz svoje nadležnosti za kontraobaveštenu zaštitu predsjednika. I što je još najzanimljivije od svega, te mere, pošto to se nije, znate, desilo jednom, dva po, tri put, to se desilo 658 puta, znate, te mere, od kojih je većina, ako ne i sve, bile potpuno besmislene na tim nekim licima, su nastavljene i nakon toga. Znate, nisu ukinute, ni na koji način. Nastavljene su. Ja ne znam kako tog čoveka nije sramota. Da li on ima nešto što se zove obraz, čast, osjećaj za sramotu. Verujte da ne znam. Predsjednik je njega napravio. Izmislio ga. Stefanović nije postojao na mapi političkoj pre predsjednika. Duguje mu sve što ima u životu. I da mu uradi ovako nešto, ne postoji sramnije delo od toga. Predsjednik ima mnogo veliko srce, znate, i on mnogo lako prašta ljudima. Ali onda tu njegovu dobrotu neki ljudi pomisle da mogu da zloupotrebe. Zašto je ovaj to tako uradio? Ja, verujte, mogu samo da pretpostavim. Ali mislim da je ono kolokvijalno rečeno, mislim da ga je baš moć udarila u glavu. Moć.
plat za novce, ljubomora, sueta, kompleks niže vrednosti, sve to. Ali da izneveri, to je za mene oca ubistva. Deca odrastaju zdravije. Ta politika te dovede, Boga mi, do zatvora. I ti si fino završio, Boga mi, u zatvoru. Nisi malo proveo tamo u pritvoru. Znaš uopšte zašto si uhapšen? Ako ti znaš, eto, to znam i ja. Znači, uhapšen sam zato što je Dijana Hrkalović naredila da me uhapse. A što? Pa zato što sam imao pre... Dijane Hrkalović je stražio razgovor kod Nebojše Stefanović, kao narodni poslanik. I otišao sam kod Nebojše Stefanović i sačekala me Dijana Hrkalović. Ušao sam u zgradu, ali gore na drugi sprat, iza nje. Ona je išla, a inspektori su držali glave pognute. Ja sam čak neki zezao, malo, hajte malo, podignite glave, mislim, ne znam, neka ste bili muškarci, tako dalje. Ušli smo u njenu kancelariju, ja sam je pitao, ja sam došao kod ministra, nisam došao kod te, bio je sa mnom još jedan bivši pripadnik MUP-a. I posle toga je radio za mene neko obezbeđenje, inače je bio načelnik SUK-a nekada, služba unutrašnje kontrole njihove. I svedok je da je to tako bilo. Ona je okrenula, rekao sad će onda doći. Okrenula broj i rekao dođi nešto gore kod mene. On je došao. Čim je seo, krenuo priča o nekoj njegovoj crnoj svesci, pardon, sve dok me je ona rekla ljubavi. Evo, došao je Mirković, pa recite jedan drugom šta imate. Znači, ona vodi sastanak, ona je... I ljubavi mu kaže. Ljubavi, da. On kaže, ja imam crnu svesku, u kojoj imam zapisano i ono što su mi loše uradili i što su mi dobro uradili. Ti se ne kotiraš dobro u ovoj strani za ovo dobro, mada ne znam šta sam loše uradio u životu. Za ovo loše, za ovo dobro. Tako da bi trebao da pređeš, da nešto malo uradiš za mene, da pređeš na ovo dobro. Ja sam ustao, pogled u jedno, pogled u drugo. Rekao, Dragane, ajmo. Rekao, nosite se bre u... I ti. I izašao na vrat. Nakon samo par sati je bez naloga došao SBPOK u Skupštinu grada Zaječara i ovi pokušali su da uđu. Ti isti koji su posle bili učestvovali u raznoraznim mahinacijama, čak i u otkrivanju. Što su uhapsili? Šta je tužilac rekao? Prvo je bilo zbog trgovine uticajem, ali je to promenjeno zbog paketića, novogodišnjih paketića koje sam podelio bolesnoj deci. A šta si? Bolesnoj deci i deci sa ometenoj u razvoju. Ja podelio. Ja sam predsednik Skupštine grada, Ćuka, ti znaš šta je biti predsednik Skupštine grada. Nisam razumio šta je krivično delo što si podelio paketića. Krivično delo je navodna nabavka paketića bez javne nabavke. Niti sam ja mogao da vršim javnu nabavku, niti sam bio zadužen da vršim javnu nabavku, niti sam mogao da utičem na javnu nabavku, niti sam mogao da potpišem bilo šta, zato što sam samo bio prvi među jednakima, znači prvi odbornik među jednakima, i na kraju bio narodni poslanik. Znači, ja sam bio predsednik Skupštine i narodni poslanik, nisam bio gradonačelnik. Ako je bilo nekih malverzacija oko javnih nabavki, trebao je da se pita gradonačelnik, da se pita šef javnih nabavki, tako. Načelnik gradske uprave. Ogeci stvari. Tu je, naravno, oni su iskreirali kako su iskreirali to. Znaš ti dole, ja sam podneo krivičnu prijavu protiv i nje i još tih sudija i
policajce koji su u tom učestvovali, onda je dole bila ta policajka koja se bavila koja je bila u bliskim odnosima sa Stefanovićevim ocem, pokojnim ocem. Tako da su oni bukvalno na mene nagrnuli sa, i na moju porodicu sa svih živih strana. Čekaj, u tom periodu ti žestoko napadaš i Vučića, znači to ide preko onih silnih portala, svašta nešto. Si bio negde svestan da, mislim, pretpostavljam si da si razmišljao, čekaj, to mi udar dolazi od samog Vučića, ili kako je bilo? Razmišljao jesam, svašta su mi govorili, svašta su mi slali kao poruke i tako dalje, ali moram ti kažem da ni u jednom trenutku nisam pomislio da mi ovaj Vučić radi o glavi. Znači, ni u jednom trenutku. Zašto? Zato što smo imali uvek vrlo iskren i korektan odnos. A kad bi ti rekao danas da možda ne bi ni preživeo da nije bilo njega, ne bi mi verovao tako. Ali mislim da je bila ideja da mene likvidiraju i da optuže njega. Zbog sve medijske... Dobro, kako je bilo za ovom pritvoru tamo? Cijele priče. Pa ne, ja sam u pritvoru štrajkovao glađu. Znači, ja sam izašao sa vrlo narušenog zdravlja i sa 50 kile manje. To je jedan težak period za mene i celu moju porodicu, jer si bukvalno proganjan od tih ljudi i bukvalno je glava bila u svakom momentu u torbi. I bukvalno sam se sklanjao zato što sam imao predosećaj da hoće da me ubiju da bi Vučića optužili za to sutra i tako dalje i tako dalje. Tako da, ako me pitaš da li sam negde znao da, kako, pitao sam je malo pre kako menadžeri prepoznaju zvezde, ja ne znam da ti to objasnim. Znam kako to prepoznam, ali ne znam kako da ti objasnim, tako isto prepoznam i prepoznao sam u njoj to zlo. Je tu bio ovaj nesrećnik, ovaj Nebojša, ja stvarno ne znam. Ali time neka se bavi onaj ko treba da se bavi. Ja ne mogu da verujem prosto da on to nije znao, jer druže, nemoj da vodiš nešto ako ne znaš. Mislim, to ti je prvo moj savjet. Svi pričaju da su ta posebna neka odeljenja koje su napravili, da tu suštinski Dijana Hrkalović pravila svoje odeljenje. Svi pričaju da su ta posebna neka odeljenja koje su napravili, da tu suštinski Dijana Hrkalović pravila svoje odeljenje. Ima li istinu tome? Kada je bilo nemoguće da se svi smene, svi pomere, što je masovno, što bi bile tužbe, žalbe i tako dalje, što bi u javnosti bilo zaista veliki beh, oni su pravili nešto novo. Ajde, napravimo nešto novo. Evo, konkretno, službe za borbu protiv organizovanog kriminala, postojalo odeljenje za dežurstvo i telekomunikacije, koje je zaduženo bilo za obezbeđenje zgrade, za tehničke zaduživanje Motorola i tako dalje. Preko noći je ugašeno, poslati su ljudi koje kuda na niža radna mesta, a za tih 30 ljudi koje su brojali, oni su doveli dovi 30 ljudi i oformili nešto novo. Nešto novo što je trebalo u tom trenutku. Za te neke potrebe koje su koristili. Koliko u tim failovima ima failova vezanih za predsjednika Republike, sadašnjeg, tadašnjeg predsjednika vlade i sve? Znate kako, ja sam zaključio da je jedan veliki deo, da kažemo, ajde 70% stvari neposredno, odnosno posredno vezano za njega, članova njegove porodice, njegove najbliže saradnike. Evo, tu anegdotu, to moram ovako da ispričam. Znate, za nju se vezuje razno razne stvari, kad vi čitate po ovim novinama, da je, ne znam, naručivala ubistvo. I to je najviše pogađa, pre svega što neko povezivo da je radila nešto protiv porodice Vučić, posebno protiv Aleksandra Vučića, mogu da kažem, znači, ona protiv Aleksandra Vučića u životu ne bi radila ništa. Nikada. I sad mi je zaista djeluju smešno pojedini mediji koji su valjda očekivali da će ona... Čak i ako joj je naređeno...
Nema da ona zna da ide nešto protiv Aleksandra Vučića, teorije nema da bi nešto uradila. Da li njoj neko prikrivao, pa ona možda i nesvesno, to je nešto drugo, ali ona lično protiv Aleksandra Vučića u životu ne bi ništa nikada uradila. I do te mere je lojalna... Ili da je naišla na nešto, ne bi ćutala. Do te mere je lojalna da to... Takođe se dosta pričalo o tome zašto ste promenili advokata i izabrali Vladimira Đukanovića, koji je uticajan član Srpske napredne stranke, pa su neki u tome videli nekakvu, nekakav vaš dogovor, neki vaš deal sa vlašću i tako dalje. Sam Vladimir Đukanović je to demantovao rečima: ljudi, ja sam advokat, ja moram od nečega da živim, žena me zvala da... On se premišljao, na kraju prihvatio, radi svoj posao. Ali evo vas da pitam, zašto ste... Samo on je rekao da je vaš prethodni advokat, ako se ne varam, Sead Spahović, dosta dobro radio svoj posao, ali ste ga vi ipak promenili i izabrali ste i angažovali ste njega. Zašto? Odlično pitanje i hvala vam što ste me to pitali. Dakle, ovako. Ja Vladu Đukanovića poznajem 14 godina. U isto smo stranci, jel tako? To je već poznata činjenica. Ono što ja mislim o njemu jeste da je vrstan pravnik, ali pre svega ispravan čovjek. U nekom trenutku smo bili prekinuli kontakt, ali smo ga i obnovili na način kako je on opisao. Ja sam advokata promenila zbog poverenja. Moj život je u pitanju i shvatila sam da samo u Vladu Đukanovića mogu da imam to apsolutno poverenje i da budem sigurna da on to neće zloupotrebiti. Za druge pojedince nisam mogla biti potpuno sigurna. Ja svojim prethodnim advokatima ne zameram pravničko znanje. Ali ono što mi užasno smeta i što mi je smetalo jeste to što su razni pojedinci i mediji pomislili da mogu moju situaciju i taj moj sudski proces da iskoriste kao neku vrstu instrumenta političko, odnosno sredstva za političku borbu protiv moje stranke koju volim više od svega i protiv mog šefa, našeg predsednika. Moji advokati su, na primjer, dali u jednim novinama opozicionim intervju gde kažu kako eto, a to su posle i razni pojedinci iz opozicije stalno nekako provlačili kroz medije. I to mi je užasno smetalo. Kao eto, ona je u zatvoru i čak i u zatvoru neće da progovori protiv predsjednika Vučića, kaže za njega da je genijalan. Da, jeste genijalan, uzgred budi rečeno. Ali šta tačno da kažem protiv njega? Šta tačno da kažem protiv njega, gospodo? Svi su to očekivali. Molim vas, dozvolite mi ovo mora. Na stranu moje divljenje prema njemu. Na stranu moje poštovanje prema njemu. Na stranu što je on prepošten kao čovjek. Prepošten. Taj čovjek, evo sad vam kažem, gledam vas u oči i kažem vam ovo. Taj čovjek mi jedini od svih ljudi koje poznajem nikada ništa nije tražio. Nikada ništa. Jedini on. I šta onda? Sve i da hoću, a neću. Sve i da hoću da kažem nešto protiv njega. Šta da kažem protiv njega? Tako da... To što su oni imali svi neke želje, čestitke, pozdrava i ne znam šta. Zašto su to svi očekivali? To su to, maltene, ne znam, to treba oni da se zapitaju. U nekom trenutku su, da kažem, pojedini opozicioni prvaci su vama videli nekakvu heroinu koja će nešto sad Vučiću doći u glave. Sačuvaj Bože. Sačuvaj Bože. Kada si ti prvi put saznala da prisluškuju predsednika Republike? Ovako. Trpali su na mere ljude koji nikada ranije nisu bili na merama i koji su bili na merama stavljeni u tim trenucima samo zato što imaju kontakt s predsjednikom. I kad su zatvorene te obrade, izvini što te prekidam, molim te. Da, sad ću ja to da pojasnim. Miša Vacić, razni ljudi. Ljudi koji nemaju nikakve veze s kriminalom. Te sve obrade su zatvorene, niko nije uhapšen, nijedno krivično delo nije utvrđeno. Pa čekajte. Stefanović je tražio transkripte za to. Dostavljani su mu ti transkripti. I ako nije obaveštavao predsjednika, kao što saznajemo kasnije da nije, šta je radio? Kome je još on to dostavljao?
Da li neko je nekom ambasadi, stranom faktoru, ali svakako službe. Znam da je čitao. Kako pitaju kako znam da je čitao? Tako što je 100 puta rekao, nema ničeg spornog u tim razgovorima. Tako kaže. Baš tako. Baš tako, mnogo puta. Inače, užasna je stvar to što se stalno pozivao na autoritet predsjednika Vučića, stalno je govorio kako su sve njegovi nalozi, kako sve on radi u koordinaciji s njim, kako sve njega obaveštava, da bismo tek naknadno saznali... Vučić stoji iza toga. Ja sam mislio u to vreme, ja sam mislio da će Stefanović preduzeti mere kontraobaveštajne zaštite zajedno sa BIA-om, da će obavestiti predsjednika o tome. I to je to. On je tek naknadno saznajem, on to sve radi. Izvini, molim te što te prekidamo. Tek naknadno saznajem. Da, koordinator službi bezbednosti. To je njegova obaveza bila. Čekaj, i ljudska i moralna i profesionalna. Stvar, da, apsolutno, apsolutno. Tek naknadno saznajem da nas je sve zloupotrebio, da nas je doveo u zabludu, da on predsjednika ništa nije obaveštavao i moja je krivica najveća u tome što nisam posumnjala na vreme u njegovo postupanje, što nisam proverila s predsjednikom da li je on obavešten o tome. I o mnogim drugim stvarima za koje tek kasnije saznajem. Jesi obavestila predsjednika da ga prisluškuju? Priča je da je jedan od tvojih saradnika otišao kod predsjednika i odneo 1000 i nekoliko stotina prisluškivanih razgovora. I tako on saznaje za to. Mene pitaju, to jest stalno postavljaju pitanja zašto sam ćutala, zašto nisam otišla na poligraf. Evo ja vam sad kažem, mislim to je valjda i očigledno jasno. Štitila sam Stefanovića. Nisam bila sigurna da li je kriv. Štitila sam Stefanovića, bila sam mu lojalna i nadala sam se do posljednjeg trenutka da nije kriv. Stvari. Da nije kriv. Vi ste u stvari... I onda pretrpela, ćutala, trpela sve vreme ono mučenje koje ste svi mogli da vidite. Kad je počelo saslušanje prvi put na tu temu, ja sam rekla tada recite kome treba, ko stoji iza ovoga. Čisto da on zna. I otišla sam ćuteći. A u nekom trenutku sam rekao sebi, Dijana, u redu je da kažeš istinu. Pošteno je da kažeš istinu. To je istina, taj čovjek je radio njemu iza leđa i to mora da se kaže. Ja sam očistila dušu, očistila svoju savest. A ja lakše dišem, moja porodica lakše diše. Mogu konačno da se pogledam u ogledalo sada. Pomaže Bog, dragi prijatelji. Elem, zamislite ovako, krenete da nešto radite, uložite svoju karijeru, uložite sve što ste naučili u životu, tu vašu delatnost, a onda vas tamo neki divlji koji su došli tamo gde vi radite, kao po običaju, oteraju, jer ste vi definitivno stručni od njih, i mnogo više znate od njih, a izgleda baš u Srbiji ne valja kada mnogo znate, a moj večerašnji gost je baš mnogo znao. A malo igrom slučaja, malo i zato što je bio na takvoj poziciji, i baš zato što je mnogo znao, dosta toga i sačuvao, ali je bio i opasan svedok. I zato je, bar kako nam on kaže, prilično degradiran. Sad, da li se to baš može nazvati degradacijom, neko bi rekao lepa plata, zvanje, kad vam neko kaže kriminalistički inspektor u odeljenju za ratne zločine, to sad onako zvuči baš super, ali obično, nažalost, u policiji tamo vas pošalju kad hoće da vam kažu, e, dečko, ladi, idi malo tamo ili idi za ove migrante, tako negde. U principu da ne bi bio blizu nekih pravih događaja. Moj vaš gost je bio čak i u kabinetu ministra. I on će vam ispričati mnogo toga šta je tamo video, saznao, šta je sačuvao, to je vrlo važno. I baš za ovu emisiju je mnogo, mnogo važno to što je sačuvao. Jer to što je sačuvao prvi put će ovde izneti, a verujem da će biti onako poprilično zanimljivo raznim našim strukturama, službama, kad već ovo budu večeras čuli i od njega to, pretpostavljam, dobili. Moj vaš gost, gospodin Aleksandar Ljubičić, kako sam rekao, kriminalistički inspektor u odeljenju za ratne zločine, igrom slučaja ste tamo, pomaže Bog, dobrodošli. Hvala na pozivu. Ali, bez obzira na to što ste vi tako pomereni negde u neke ratne zločine, nekako državna sekretarka koja sada je u pritvoru, nije mogla bez vas. Ne znam da li ste dopali, šta god da je, ali u svakom slučaju
Vi ste od nje, verovatno, kao čovjek od poverenja, ili kako ona vas ugledala, zamoljeni da uradite nešto što ste se sami bili šokirali šta bi trebalo da uradite, pa dajte ljudima da objasnimo. Vi ste ovde doneli laptop i pokazali nama i prvom kažem ovde popriču, to bilo šokantno kad smo sve to videli. Šta je ona vas zamolila i da li ste vi to uradili? Neposredno prilikom mog privremenog premeštaja u komandu žandarmerije, ja sam još uvek na funkciji zamenika načelnika odeljenja za poslove bezbednosti, bio pozvan kod nje u kabinet, gde je bila prisutna njena lična poslovna sekretarica, koja je... Govorimo o gospođi Dijani Hrkalović. Upravo tako, gospođa Dijana Hrkalović, koja je naložila, odnosno zamolila me, da podhitno izvršim prikupljanje i uništavanje svih dokumenata koje ona posjeduje u toj prostoriji kabineta gde je boravila. Koliko toga ima? Poprilično. To su plakari, mislim, koji su 2 metra visoki, tako da, poprilično. To sve bilo iskenirano i elektronski ili samo fizičko? Određene stvari su bili elektronski, putem CD-a, da kažem, određene stvari su. Čak sam i kompjuter morao da izbrišem određene failove, odnosno da formatiram hard diske, tako da. Znači, suštinski ona vas zamolila da kompletnu njenu dokumentaciju, to jest, ajde da kažemo, ono što je ostavila iza sebe, u svom radu da uništite. Tako je, baš tako. Jeste uništili? Ne, ja to nisam uništio. Je znala ona da niste uništili? Ne, nije znala. Ja sam, pošto ona faktički nisam ni mogao da je izvestim da li je uništeno, nije uništeno, je bukvalno nestala, što kažu. Na kraju sam dobio informaciju da je otišla na Siciliju već negde na takozvani, kako je ona zvala, prinudni odmor. Sad, ono što je bila, kažem, moja greška u svemu tome, jeste što sam ja poštovala hijerarhiju, misleći da Stefanović radi u najboljem interesu predsjednika, i što nisam proveravala Stefanovića u postupanje po pitanju toga. Što nisam pozvala predsjednika, pitala da li te moj prvi nadređeni starešina, dakle, jer nisam želao da preskačem hijerarhiju i nisam dovodila u sumnju njegovo postupanje, trebalo pitam da li vas obaveštava o tome i tome. To i nije negde vaš posao. Nije vaš posao da... Ali kažem, verujte da tu nas... Ja to sebe ne mogu da oprostim. Ja razumem vas, vašu kako da emotivnu odnosim reakciju, da. Ali ja vam, da kažem, sad kažem, ja ne poznajem najbolju mnogo strukturu toga, funkcionisanja, ali... Da sam ja to uradila, da sam samo pozvala i pitala, mnogo stvari se posle toga više ne bi desilo. Mnoge stvari bi bile zaustavljene na vreme, razumete moju krivicu? Ja sam tu ostao sa njenom sekretaricom, njena sekretarica je bila tehnički tu koja je to uradila, Dragana Lukić je pokupila sve to, na moje, tu sam bio ja prisutan, određene kese, crne džakove i tako dalje, gde sam na kraju radnog vremena ja bio zadužen da i to uništim. Ja sam smatrao da određene stvari ne treba uništavati, da ako se već nije poslovalo, odnosno funkcionisalo po bilo kom propisu koje je regulisano, koje je određeno, bilo da do kancelarijskog poslovanja koje se odnosi na generalno svuda u svakoj državnoj upravi, pa do onih zakona koje definišu zakon o tajnosti podataka, zakon o policiji itd. Ako se već nije postupalo po tim, meni je kao operativcu, kao obaveštajcu, kao neko ko štiti državu, Republiku Srbiju i ministarstvo, koje je proveo toliko dugo vremena, bilo mi je interesantno šta to može da se iskoristi i na koji način može da se iskoristi to što je... Recimo, formalno pravno, vi biste mogli disciplinski da odgovarate, i to žestoko, jer ste odbili da izvršite naređenje, pretpostavljeno. Mada teško da, ja ne znam da bi ona može, uopšte vama bude pretpostavljena u tom momentu, ali, recimo, moglo bi neko da vas, onaj čuveni član 207 zakona o policiji, da vas neko poveže, odbili ste da izvršite naređenje pretpostavljenog. Da, s tim što ja bi se onda postavio pitanje da li to naređenje koliko je bilo zakonito, jer policijski službenik može odbiti naređenje ukoliko predstavlja čini krivično delo. Znači, ukoliko to samo tada može odbiti naređenje, u svim ostalim slučajima mora da izvrši prosečno. A da ste recimo to uništili, šta mislite da biste učinili krivično delo? Ne želim da razmišljam što o tome, to meni je bilo... Čekajte, ali jeste, vi ste rekli svima tamo da ste to uništili? Ne svima, tamo, već samo njoj, posle izvesnog vremena... Znači, rekli ste uništio sam? Ne, odgovorio sam, uništio sam. Nisam je obavestio, već je ona pitala da li tamo nešto ima. Mislim, videla je kad se vratila prazni su pakari, na kraju kraja. Možda je formalno pitala. Da ste svesni, recimo, možda da je znala da nije baš to uništeno, da bi vi možda negde... Možda mirisali cveće ispod zemlje negde. Možda. Da.
Možda, bez možda. A šta ima sad ovaj... Daj sad, mislim, šta ima sve na, u tim... I koliko toga ima, mislim? Šta ima tu sve i koja je količina tih dokumenata, tih fajlova? Šta sve ima tu? Ja bih rekao na stotine, ako ne... Do njen minuli rad, šta je to? U principu, znate kako, pošto ona bila na takvom strateško visokom položaju i dovela određene političke funkcionere na visok položaj, takozvani visok nivo rukovođenja, ona je, nije ona prikupljala podatke, već su podređeni i njoj prikupljali podatke. Na koji način su prikupljali podatke? Kako su vršili određene radnje? Kako su dobijali određene, da kažemo, informacije? To samo ona zna. Odnosno i ti ljudi koji su to prikupili za nju. Ali ona je definitivno sve to čuvala i koristila na sebi veoma, veoma opasan način. To su otprilike dokumenti, fotodokumentacije, videodokumentacije, prisluškivani razgovori. Znate kako, određen broj tih dokumenta to ne može se ni otvoriti. Da li je oštećen prilikom namjerno ili slučajno, da li je zaštićen određenom lozinkom, šifrom koje vrsni informatičar verovatno da može da otvori i tako dalje. Ali jedan dobar deo dokumenta može da se otvori i ja sam posle izvesnog vremena to i otvorio. I izvršio uvid u tu dokumentaciju. I jeste se ovako malo iznenadili šta ima? Pa, nisam se iznenadio toliko, zato što sam u vreme kada sam je otvorio, već dosta toga bilo poznato javnosti. I onda kad sam video oko sebe šta se dešava, odnosno šta je sve gospođa Dijana Hrkalović radila i u čemu je sve učestvovala, ja sam mogu samo da potvrdim to zašto sam sumnjao da se sve može nalaziti u tim podacima. Pa, ajde, krenemo otprilike. Imamo, recimo, neke fotografije gde se slikaju sin predsednika, brat predsednika države, neki razni tu funkcioneri stranke, vladajuće stranke. Naravno, sad moram da kažemo, to je sve fragmentarno, znači sad teško možete kažete to je krivično delo, mora bi neko to sada istražuje da uvezuje. Što je to neko radio? Što recimo neko slika Andreja Vučića i Danila Vučića na ovoj priredbi povodom dolaska Putina? Što je to interesantno, ali vrlo važno, posle slikaju mapu kretanja, recimo, Danila Vučića da ide. Zašto je to nekom trebalo? Što je to neko radio? Pre svega moram da kažem jednu veoma interesantnu činjenicu. Ja sam sve vreme dok sam radio posao kojim je poveren... I on ključno pije, što je ona to čuvala? Šta će to njegu? Kojim je poveren, ukazivao njoj, direktno ukazivao njoj, pa povremeno i šefu kabineta Ivanu Ristiću, na određene bezbednostne rizike koje postoje po predsednika Republike Srbije, tadašnji premijer, predsednika vlade. Svaki put kada sam ukazao na određene informacije, skup podataka koje čine verodostojne informacije, proverene, tačne, bez sumnje, ja sam dobio u redu. Čak nisu uzeli da možda pogledaju i vrate taj dokument. Znači, apsolutno kao informacija o njihovoj ugroženosti, od njegove ugroženosti konkretno, njegove porodice, je vraćena ekspresno. Ekspresno je vraćena. Ja sam imao informaciju neposredno pre nego što će doći do napada na gospodina Andreja Vučića na proslavi, na gej paradi, šta je već bilo. Ja sam imao informaciju neposredno gde, šta, kako, ko, apsolutno sve. U momentu kad se to desilo, bio sam sa određenim ljudima, sam bio na nepunih, da kažemo, ajde, 50 metara odatle. Gde mi nije bilo dozvoljeno da priđem, da učestvujem, da sprečim, da ukažem, da observiram, tako dalje. Nije me dozvolila Dijana Hrkalović, koju sam izvestio u tom trenutku. Pa čekajte, ali tamo su oni žandarmi im na mrtvo ime prebili. Tako je. Brata predsednika. Ali to nije prvi put, ja sad naglašavam jedan od slučajeva ti. Svaki put kad sam ukazivao na potencijalnu ugroženost, stop. Mislim, ne bih da prejudiciram sada, ali malo mi je sad to, vas sprečava da to sprečite, da. A ovamo žandarmi ubiše Boga u njemu tamo krvnički. Apsolutno. Vi nemate prostora da odbijete naređenje u tom slučaju, zato što je to na ivici. To nije krivično delo. Vi ne znate šta je više interes, odnosno ne šta je više interes, nego ne znate koja druga služba postupa po tome. Jer univerzalno je pravilo, kada jedna služba postupa po određenom predmetu, ne prepliče se druga služba, osim ako nije pozvana i ima dozvolu sa vrha odobrenja. Znači, svaki put kad bi ja ukazao na bezbednost ugroženost predsednika i dobio stop, ja sam imao pretpostavku, uvažavajući radno mesto i položaj Dijane Hrkalović, da je to iz nekog višeg interesa. Odnosno, da već neko drugi postupa po tome, odnosno, da to nije moj posao. A onda vi otvorite njen fajl i tamo kretanje se vidi gde ide, na primjer, Danilo Vučić.
njegove linije, gde se šeta, šta radi, slike njegove. Zašto? Zašto je to nekom trebalo? Kada ja upitam sam sebe, zašto, čemu, ja mogu samo dobijem neki odgovor koji zarad nekog svog ličnog cilja. Znači, nekog ličnog cilja koji je poznan samo njoj ili samo ministru Stefanoviću s kojim je bila najbliža i tako dalje. Znači, ja ne mogu da dobijem... Ja mogu da pretpostavim. Ako me sad pitate kao policajca, ja mogu da pretpostavim... Ali ima tamo negde, moram vas pitati, zavedeno, ko je sliko? Ne. Ne, imate samo... Kada imate fotografiju, imate samo na kom je računaru kreirana fotografija, na kom je računaru obrađivana. Računar u smislu M5, 4, 5... Čekajte, neko ko je to dostavio, mora da dostavio uz neki dokument, kaže... operativno uradio taj fotografiju, ne znam... Da, ali sami ste rekli fragmenti. Znači, ja nemam zaglavlje, potpis postupajućeg policajca... Kako to moguće? Tako da. Pa evo, upravo sad vam objašnjam kako je moguće. Zato što su čuvene, po moje pretpostavci opet, čuvene paralelne strukture formirane u ministarstvu, gde su odgovarali direktno njoj i jednostavno ona je to koristila samo za sebi znane cilje. Ako me pitate kao policajca, malo pre sam počeo, i da ja pronađem negde, kod bilo koga, znači da li je to policajac, da li je to pripadnik neke bezbedne službe, civilno lice, pronađem fajl, folder, da vidim u jednom folderu slika predsednikovog brata, sina, njega na kraju krajeva, pa u drugom, u istom tom folderu vidim određenu mapu kretanja da može i tako dalje, i tako dalje. To je za mene veoma, veoma važna indicija da je neko pripremao da ugrozi njihov život. Zašto? Zato što posao kabineta ministra, zato što posao koji su oni radili nije bio na bezbednosti zaštiti štićenih ličnosti. To je radila Uprava za obezbeđenje ličnosti objekata, sadašnja jedinica. Mi nismo imali dodirnih tačaka sa porodicom predsednika, niti sa samim predsednikom, sem kad se ministar unutrašnjih poslova sastaje sa njim i tako dalje. Ali opet, to je radila neka druga služba koja je pokrivala predsednika. Razumete? Razumem i sad nisam ovako, mnogo toga sad se otvara kao ovaj pitanje, jer vrlo, prvo kad držite takvu količinu informacija kod sebe u nekom fajlu fotografija, logično što bi pretpostavio neko, možda trgujete tim informacijama. Da. Nekome to dajete. Da li ima li razgovora, stenograma nekih u tim njenim fajlovima? Da li ste uspeli to da pronađete? Određeni razgovori, određene provere su prepričavane u smislu gde se ko nalazio, kada, određena bez lica. Bez potpisa isto? Apsolutno, sve je bez potpisa. Jedino što može da se zaključi jeste gde je kreiran koji fam, na kom računaru ministarstva. Svaki računar u državnoj upravi generalno ima svoj verifikacijni broj, odnosno broj po kojem se popis na listi verifikovan i tako dalje. I po tom broju, to je pločici koja stoji, može uvek da se vidi na kom je računaru šta kreirano. I modifikovano i tako dalje. Mislim, da li ste prilike po koga i koliko ima toga? Okvirno onako... Na stotine i stotine fajlova. I čekaj, vi ste to čuvali kod sebe, nigde kod niste to... Apsolutno, apsolutno. Prvi put sad ovo pričate ovako. Vama pričam, odnosno i javnosti. Pa, izrazio neko želio da to uzme? Mi ili će možda posle emisije, ali... Dakle, matrica njegovog rada sa klijentima je već poznata, čini mi se, i vašim gledalcima i ona se svodi na to da on preuzima ili direktno preuzima odbranu osumnjičenih u nekim teškim krivičnim delima kao što je Dijana Hrkalović ili zove određene koje, gde nije direktno advokat, već ih zove u svoje televizijske emisije i onda od tog trenutka oni menjuju do tada date iskaze, dakle sve ono što su tvrdili do tada potpuno menjuju i svaljuju to na nekog drugog, nekada i na mene. Dakle, u posljednom slučaju na mene. I ona je izjavila prosto, da se radila po vašem nalogu. Apsolutno, laž, zato sam rekao, ne želim dalje da to elaboriram. Dobro. Dakle, oni se zauzvrat, ovi klijenti se nadaju boljem položaju, boljem tretmanu, siguran sam to, boljem tretmanu, zato što smatraju da kao branioci imaju uticajnu političku ličnost koja to može da im izdejstvuje. E sad, to su teške zloupotrebe, one su nedopustive u bilo kom sistemu, jer biti uticajni političar i advokat koji brani pred istim tim sudijama u čijem izboru učestvujete, branite klijente, još onda na televizijskim emisijama objašnjavate šta oni moraju ili ne moraju da prihvati, vi iznosite odbranu na takav način, zaista zbog privatnog interesa njegovog, to ne sme da se događa.
Međutim, ja sad želim još direktnije da vas pitam. Znači, osim što je Nebojša Stefanović čitao te transkripte, da li je on naložio njihovu, da kažem, proizvodnju, odnosno praćenje i prisluškivanje predsednika? Ili on samo čitalac? Ja mislim da nije samo vežbao svoje čitalačke sposobnosti, ako me to pitate. On je tražio da mu se dostavljaju te transkripte. On je to tražio. Ali mi svi oko njega mislili smo da... Mislim, nismo pitali... Da je to deo neke kontraobaveštajne zaštite predsednika. Deo dogovora sa predsednikom, da je predsednik upoznat, upozoren i tako dalje, da su preduzete sve mere koje su u nadležnosti ministra policije za kontraobaveštajnu zaštitu predsednika. Zumete? Ja te kasnije saznajem da ne samo da ništa nije preduzeto, ne samo da su te mere nastavljene, nego on predsednika nije ništa obavestio. Ništa. Razumete? Do te granice. Monstruzno. Ko je to radio za njega? Ko je izvršavao te... Sasvim je jasno da to nije vama naredio i sasvim je jasno da je to nešto što sigurno vi ne biste tako bespogovorno uradili, ali ko su ljudi koji su to radili? Operativna linija rada ili služba za specijalne istražne metode. Sve to pod UKP-om. Dakle, dovede do toga, odnosno, kako da kažem, obavesti o tome da se desilo to i to. I sad, ako mene obaveste, ja odmah hitno obavestim dalje da bi se preduzele mere. A onda dalje, umjesto da se preduzmu mere, dešava se ovo što sam vam rekao da se dešava. Razumete? Pošto sad imamo tu aferu prisluškivanja predsednika Republike. Da li ste imali prilike da vidite kako je to činjeno? Imali gde nekog potpisa? Da li je neko neki trag ostao? Kako to uopšte moguće se neko drznu da takve stvari radi i da to... I evo, da li toga ima u ovim fajlovima? S obzirom da sam ja bio u takvom nekom okruženju i mogao vrlo često da vidim te neke razgovore, određene razgovore gospođe Dijane Hrkalović, pa čak jednom i ministra Stefanovića, šta to i kako to oni komuniciraju sa nekim drugim organima, da li bezbednosti, da li tako dalje, tako dalje. Ja sam mogao da dođem do zaključka da je u bezbednosti informativnoj agenciji apsolutno postojao modus ili postojali određeni rukovodioci, funkcioneri, nazovimo ih, ja ne znam imena sad da vam kažem, koji su tesno sarađivali sa Dijanom Hrkalović. Da li zato što je ona prethodno radila u toj ustanovi, da li zato što je to već dogovoreno na nivou direktora BIA ili ministra i tako dalje, ja to ne znam i određene stvari mi nisu bili čak ni dostupne. Ali ono što ja mogu da čujem, a čujem zato što nisu poštovali bezbednost u kulturu, koja je elementarna stvar, Ja su bili dovoljno bahati da ih nije zanimalo da čuvaju. Upravo to. Pa znate kako, evo, ja ću da se... Znači, da premali su suštinski imali svoje ljude u BIA koji su... Ja sam... Koji su radili možda proti nekog direktora BIA ili... Apsolutno. Ministarstvo unutrašnjih poslova samostalno ni u kom slučaju nije moglo. Mogli jednostavno koji su imali aparaturu i celo jedno odelenje prevukli za BIA u ministarstvu ponda radili. Hoćete da kažete da su imali paralelnu strukturu koja je slušala i paralelne instrumente u odnosu na BIA-u? Tako je. Koji su radili to što su radili. Tako je. To je jezivo saznanje. Pa, ja pravo kažem, sad više ne znam ni šta da pitam, ali ovo je do te mere inkriminišuće, odnosno, ovo je užasan kriminal, mislim. Šta sad običan čovjek, evo, mi sad slušamo, šta običan čovjek sad da pomisli? I recite vi meni, je li to normalno? Je li to normalno? Što se tiče ovog prisluškivanja, šta se zapravo desilo? Kada si ti prvi put saznala da prisluškuju predsednika Republike? Ovako, trpali su na mere ljude koji nikada ranije nisu bili na merama i koji su bili na merama stavljeni u tim trenucima samo zato što imaju kontakte s predsednikom. I kad su zatvorene te obrade, izvini što te prekidam, molim te. Da, sad ću ja to da pojasnim. Miša Vacić, razni ljudi. Ljudi koji nemaju nikakve veze s kriminalom. Te sve obrade su zatvorene, niko nije uhapšen, nijedno krivično delo nije utvrđeno. Pa čekajte. Stefanović je tražio transkripte za to. Dostavljani su mu ti transkripti. I ako nije obaveštavao predsednika, kao što saznajemo kasnije da nije, šta je radio? Kome je još on to dostavljao? Nekom stranom faktoru. Ali svakako znam da je čitao. Kako pitaju kako znam da je čitao? Tako što je 100 puta rekao, nema ničak spornog u tim razgovorima. Tako kaže. Baš tako. Baš tako, mnogo puta. Inače,
užasna je stvar to što se stalno, stalno pozivao na autoritet predsjednika Vučića. Stalno je govorio kako su sve njegovi nalozi, kako sve on radi u koordinaciji s njim, kako sve njega obaveštava. Da bismo tek naknadno saznali... Vučić stoji iza toga. Ja sam mislio u to vreme, ja sam mislio da će Stefanović preduzeti mere kontraobaveštajne zaštite zajedno sa BIA-om, da će obavestiti predsjednika o tome. I to je to. On je tek naknadno saznajem, on to sve radi. Bezbednost. Izvini, molim te što te prekidamo. Tek naknadno saznajem. Da, koordinator službe bezbednosti, to je njegova obaveza bila. Čekaj, i ljudska i moralna i profesionalna. Stvar, da, apsolutno. Tek naknadno saznajem da nas je sve zloupotrebio, da nas je doveo u zabludu, da on predsjednika ništa nije obaveštavao i moja je krivica najveća u tome što nisam posumnjala na vreme u njegovo postupanje, što nisam proverila s predsjednikom da li je on obavešten o tome. I o mnogim drugim stvarima za koje tek kasnije saznajem. Jesi obavestila predsjednika da ga prisluškuju? Priča je da je jedan od tvojih saradnika otišao kod predsjednika i odneo 1000 i nekoliko stotina prisluškivanih razgovora. I tako on saznaje za to. Mene pitaju, to je stalno postavljaju pitanja, zašto sam ćutala, zašto nisam otišla na poligraf. Evo ja vam sad kažem, mislim, to je valjda i očigledno jasno. Štitila sam Stefanovića. Nisam bila sigurna da li je kriv. Štitila sam Stefanovića, bila sam mu lojalna i nadala sam se do posljednjeg trenutka da nije kriv. Da nije kriv. Vi ste u stvari... I onda pretrpela, ćutala, trpela sve vreme ono mučenje koje ste svi mogli da vidite. Kad je počelo saslušanje prvi put na tu temu, ja sam rekla tada recite kome treba, ko stoji iza ovoga. Čisto da on zna. I otišla sam ćuteći. U nekom trenutku sam rekao sebi, Dijana, u redu je da kažeš istinu. Pošteno je da kažeš istinu. To je istina, taj čovjek je radio njemu iza leđa i to mora da se kaže. Ja sam očistila dušu, očistila svoju savest. Ja lakše dišem, moja porodica lakše diše. Mogu konačno da se pogledam u ogledalo sada. Ja sam imao informaciju, neposredno pre nego što će doći do napada na gospodina Andreja Vučića, na proslavi, na gej paradi, šta je već bilo, ja sam imao informaciju neposredno gde, šta, kako, ko, apsolutno sve. U momentu kad se to desilo, bio sam ja sa određenim ljudima, sam bio na nepunih, da kažemo, ajde, 50 metara odatle. Gde mi nije bilo dozvoljeno da priđem, da učestvujem, da sprečim, da ukažem, da observiram, tako dalje. Nije me dozvolila Dijana Hrkalović, koju sam izvestio u tom trenutku. Pa čekajte, ali tamo su oni žandarmi im na mrtvo ime prebili. Tako je. Brata predsjednika. Ali to nije prvi put. Ja sad naglašavam jedan od slučajeva ti. Svaki put kad sam ukazivao na potencijalnu ugroženost... Mislim, ne bih da prejudiciram sada, ali malo mi je sad to, vas sprečava da to sprečite, da. A ovamo žandarmi ubiše Boga u njemu absolut, tamo krvnički. Apsolutno. Vi nemate prostora da odbijete naređenje u tom slučaju, zato što je to na ivici. To nije krivično delo. Vi ne znate šta je više interes, odnosno ne šta je više interes, nego ne znate koja druga služba postupa po tome. Jer univerzalno je pravilo, kada jedna služba postupa po određenom predmetu, ne prepliče se druga služba, osim ako nije pozvana i ima dozvolu sa vrha odobrenje. Znači, svaki put kad bi ja ukazao na bezbednost ugroženost predsjednika i dobio stop, ja sam imao pretpostavku, uvažavajući radno mesto i položaj Dijane Hrkalović, da je to iz nekog višeg interesa. Odnosno, da već neko drugi postupa po tome, odnosno, da to nije moj posao. A onda vi otvorite njen fajl i tamo kretanje se vidi gde ide, na primjer, Danilo Vučić. Njegove linije, gde se šeta, šta radi, slike njegove. Zašto? Zašto je to nekom trebalo? Kada ja upitam sam sebe, zašto, čemu, ja mogu samo dobijem neki odgovor koji zarad nekog svog ličnog cilja. Znači, nekog ličnog cilja koji je poznan samo njoj ili samo ministru Stefanoviću s kojim je bila najbliža i tako dalje. Znači, ja ne mogu da dobijem... Ja mogu da pretpostavim. Ako me sad pitate kao policajca, ja mogu da pretpostavim... Ali ima tamo negde, moram vas pitati, zavedeno ko je sliko? Ne. Ne, imate samo... Kada imate fotografiju, imate samo na kom je računaru kreirana fotografija, na kom je računaru obrađivana.